Najpre mi je drago, naravno kao novinaru, kao muškarcu, da razgovaram sa damom iz prostog razloga što se na ovakav način pokazuje da, neka to bude shvaćeno najdobronamernije, da je rodna ravnopravnost, da su dame spremne da rame uz rame sa muškarcima rade i najznačajnije poslove. U tom smislu, gradonačelnik Vanja Vasić je vama ukazao poverenje već ne znam koju godinu, tako da ste vi, što se tiče posla u lokalnoj samoupravi, već stekli određeno iskustvo. To je moj jedan utisak, koji naravno u razgovoru sa ostalim kolegama vašim nisam pomenuo. Ono što sam njima pomenuo, to je da je Pirot u poslednje vreme grad koji raste, da je dobio status grada, da smo dobili gradonačelnika, da se statusno mnogo toga promenilo i da je gradonačelnik sada postavio petoro pomoćnika svojih, jedan od petoro ili jedno od petoro ste vi. Mene interesuje, bili ste ovde, radili značajne poslove, ali ovo je nešto malo drugačije, pa rekao bih i zbog samog naziva, pomoćnik gradonačelnika je fina titula, titula ili zadovoljstva ili obaveza, malo duže govorim, ali kako ste vi primili ovo? Kao obavezu, kao zadovoljstvo, kao odgovornost ili od svega pomalo? Rekla bih od svega pomalo. Ovo, velika je čast biti zaista u timu Vladana Vasića, gradonačelnika, i biti opet izabran na ovu funkciju, budući da sam ja bila i u prethodnom mandatu pomoćnik tada predsednika opštine, a sada gradonačelnika zadužena za oblast van privrede. Razlika je u tome što sam tada bila zadužena za celokupnu van privredu, a sada smo taj posao podelili. Tako da ćemo moći da se posetimo svako u svom delu više. Ono što mi se dopalo, vi se niste dogovarali, niste se viđali, ja sa drugim razgovaram, svako od vas pominjem tim. Svako od vas je rekao da mu je drago da radi u timu, ja dodajem da je dobro što se radi o mladim ljudima. Dakle, svi ste pomenuli da delujete kao jedan tim, što je jako bitno. Tako, mi smo tim i jednaki smo u svemu tome, ali onaj ko vodi tim i koji je tu najzaslužniji jeste gradonačelnik Vladan Vasić i on je nas okupio sa zadacima koje ćemo obavljati u toku naše... E sad, vi ste bili pomoćnik ili pomoćnica, treba sam da kažem, ministra, gradonačelnika. U čemu je razlika one obaveze koje ste ranije imali, šta su vam dodali, i to je prvi deo mog pitanja, i drugo, kako gledate na ono do sada, jer u nekim poslovima ste upravo vi bili, šta je to što je do sada što izdvajate od tih aktivnosti? Ja bih vam pročitala taksativno iz mog rešenja šta sam dobila, da ne bi nešto zaboravila. Dakle, pomoćnik gradonačelnika grada Pirota obavljaće poslove u oblasti vanprivrednih delatnosti koji su u izvornoj ili poverenoj nadležnosti grada. Prva oblast za koju sam zadužena je dečija zaštita i socijalna zaštita. Dakle, tu su poslovi koje pomoćnik obavlja, a to je da učestvuje u sprovođenju programa u toku trajanja dečije nedelje i stara se o sprovođenju akata koje se odnose na ovu oblast, prati stanje ostvarivanja prava dece i realizaciju lokalnog plana akcije za decu, koji je jako bitan za grad Pirot, prati rad interresorne komisije i omladinskih organizacija, koordinira poslove socijalne zaštite i učestvuje u radu Saveta za socijalnu politiku, ostvaruje saradnju sa ustanovama i organizacijama iz oblasti socijalne zaštite. Druga oblast koja je isto velika, za koju sam ja zadužena, to je u oblast obrazovanja. Dakle, ovde je zadatak da se prati funkcionisanje ustanova u oblasti predškolskog, osnovnog i srednjeg obrazovanja, da se učestvuje u pripremi budžeta i prati realizacije investicije u oblasti obrazovanja, u saradnji sa direktorima ustanova obrazovanja, da se predlažu mere za prevazilaženje nastalih problema, da se učestvuje i stara o sprovođenju konkursa za stipendiranje studenata i dodelu jednokratnih pomoći. Treća oblast, koja je isto dosta široka i složena, je oblast kulture i organizacije civilnog društva. Dakle, tu
je zadatak da se koordinira poslovima i stara o realizaciji aktivnosti vezanih za ustanove u oblasti kulture, da se učestvuje pripremi budžeta, prati poslovanje kao i rezultati rada i ustanova i predlažu mere za sprovođenje svih aktivnosti, učestvuje u pripremi i realizaciji manifestacija i stara o sprovođenju konkursa za realizaciju Pirotskog kulturnog leta, što ovih dana baš i aktuelno, budući da smo imali i sastanak komisije, pa ćemo u narednim danima izaći sa konkretnim predlogom. Dakle, i ono što još je moj zadatak u narednim godinama, da se ostvaruje saradnja sa direktorima i nadležnim ministarstvima i drugim institucijama u oblasti kulture, kao i da se stara o sprovođenju konkursa za sufinansiranje projekata organizacije civilnog društva i prati realizaciju odobrenih projekata, vrši kontrola periodičnih i konačnih izveštaja. Dakle, to su neke... Posle ovoga treba reći Dakle, trebalo mi je dosta vremena da samo kažete koje su vam obaveze, a kamoli da ih izvršavate. S obzirom da vam je dosta toga do sada bilo poznato, jedan vaš pogled na to kako je lokalna samouprava delovala u ovim oblastima do sada, šta procenjujete dobrim, to je nadgradnja, to je onaj deo u koji se ulaže, koji ne proizvodi, koji ne vraća novac, ali je veoma značajan za život. Vam privreda. Tako je. Meni je veliko zadovoljstvo bilo to kada sam došla pre nekih godina i pa danas sad već ima u opštinu, tada opštinu, sada grad, da imam priliku da sarađujem sa ljudima koji su iz odeljenja za vanprivrednu delatnost. Zaista smo ostvarili odličnu saradnju i pored toga što postoji tim okružen oko gradonačelnika i postoji dobra saradnja u samom odeljenju vanprivrede. Tako da od starta sve to dobro funkcioniše, mi smo tu našli zajednički jezik i sprovodimo sve što nam se da. Šta je od ovoga vama u dosadašnjem periodu onako da izdvojite pa kažete da ovo smo uradili, ovo je bilo dobro? Mnogo toga ima, kad bi sad sve nabrajali, treba se vratimo na isti način skoro. Ali šta smatrate recimo ne vašim ličnim uspehom, već značajnim za ljude kojima ste nešto učinili? Ono što je značajno i što ja uvek govorim je da... Sve je značajno ovde. Tako je, ali veliko zadovoljstvo i mislim da je jako bitno da uložemo u decu. Dakle, to jeste budućnost svih nas i da je jako bitno da prepoznamo tu i njihove interesovanja, potrebe, a mislim da iz moje oblasti je najveća odgovornost upravo tu. Opština Pirot, sada grad, izdvaja 340 miliona na godišnjem nivou i za predškolsko, osnovno i srednje obrazovanje. Dakle, mi moramo stvoriti dobre uslove za decu da mogu da napreduju, da se obrazuju i da krenu život dalje, jer to je zaista budućnost svih nas. I ono što je meni zadovoljstvo, evo, prošle nedelje, to je u toku ove nedelje, smo imali prijem đaka generacije, gde smo im dali neke poklone i skrenuli pažnju uopšte javnosti na značaj njihovog uspeha, ali to nije samo njihov uspeh, već je uspeh i njihovih roditelja i nastavnika i svih, i da pošaljemo nekako tu sliku i da im poželimo puno uspeha u daljem radu. Mislim da je to jako bitno. Takođe trebamo obratiti pažnju i na uslove njihovog rada u smislu da obraćamo pažnju na rekonstrukciju tih objekata, održavanje objekata i svega ostalog. Vidite, sad polako prelazimo na ovo moje treće pitanje koje se tiče vaše neke vizije. Ogromna je ova oblast, dosta složena, ima dosta onog humanog, veoma značajnog. Kakva je vaša vizija? Šta sad tu eventualno treba možda još nešto dodati, nešto promeniti, nešto doraditi? Radi se zaista o nečemu što je dosta široko. Tako, dosta široko, a mi ne smemo zaboraviti i siromašne i socijalno ugrožene grupe. Prvi put ove godine, što je već usvojeno u budžetu, a bit će i tačka dnevnog reda Skupštine sutra, to je da smo mi odlukom predložili da se u septembru đacima, korisnicima dečijeg dodatka, odobri jednokratna novčana pomoć u iznosu 10.000 dinara. To je jedna socijalna mera
tako da ćemo početi sa tom praksom ove godine nastaviti dalje. Takođe i đacima prvacima, svim đacima prvacima svake godine se trudimo da obezbedimo poklone prigodne za početak školske godine, jer svi znamo da je roditeljima najteže septembra kad krenu deca u školu, tako da se nadamo da će taj novac upotrebiti u najbolje svrhe deteta, a to je verovatno oprema dece. Pirotska opština, ranije sada grad, prema svom konceptu, odnosu, rekli ste, samo za obrazovanje preko 300 miliona, za ova socijalna davanja druga takođe dosta toga odvojeno i to je, pretpostavljam, još jedan od vaših, pa ne bih rekao samo zadataka, već je zadovoljstvo da se tim ljudima pomogne. Tako, tako. Iz budžeta se izdvaja preko 56 miliona dinara. Tu spadaju naknada za prvo dete, za nezaposlene majke, za treće dete u porodici, za besplatne udžbenike i užine. Tu je i narodna kuhinja, kao i za dopunsku socijalnu zaštitu. Ali ako budžet to dozvoli, u narednim godinama ne bi bilo loše da osmislimo neke nove mere socijalne politike. Sad malo pre sam... Jer nikad dosta nije. Da, malo pre sam... Da, malo pre sam... Da, malo pre sam sa gospodinom Ćirićem o tome upravo razgovarao. Budžet za ovu godinu se zna. Međutim, najava vlade Srbije da će biti restrikcije u narednoj godini. Tako da čovjek kad pogleda sve to, a ima želju da omogući ovo o čemu vi govorite, onda će se naći u nekom tesnacu. Tako, to je neka otežavajuća okolnost, ali kako će biti? Mi ćemo se truditi s naše strane da damo maksimum. Pa. Ove druge oblasti? Druge oblasti, ovo, Pirotsko kulturno leto, ako ćemo do kulture. Za razvoj kulture i funkcionisanje ustanova kulture, dakle tu imamo dom kulture. Jeste zadovoljni statusom ustanova u kulturi i šta bi sad tu trebalo? Moj neki lični utisak, da se ne naljute, da ih treba malo više razdrmati, da više budu samosvojni, samostalni u nekim aktivnostima, da eventualno nešto privrede sami, urade sami i tako dalje, jer će time pokazati još jedan detalj koji je jako bitan. Ko može, naravno. Mi smo počeli sa praksom da imamo... Da svi ne čekaju budžet. Direktorima škola svakog prvog meseca. Ne mislim na škole, mislim na ustanove kulture. Ali pored toga imat ćemo i praksu da imamo redovne sastanke sa direktorima ustanova kulture. Mi imamo dobru saradnju sa njima i tu ćemo se truditi da same ustanove, ukoliko budu u mogućnosti i imaju neku ideju, pokušaju da projektima dođu do nekih sredstava i nekih novčanih sredstva koje bi mogli da uvrste u svoje redovno poslovanje i na taj način da sami daju neki doprinos, ne samo da budu oslonjeni na budžet. Mislim da se za kulturu može više izdvajati, ali to je već jedna... Pomenuli ste projekte i... 140 miliona dinara je za kulturu. Koliko? 140 miliona. Mi imamo tu... Dom kulture je dosta ovo radio, imamo novu salu bioskopa. I tu je prihodovo? Tako je, prihodovo je, ali je ideja i sa domom vojske nešto što će doći kao na dnevnom redu, kao veliki plan. E sad, malo pre ste pomenuli projekte, s obzirom da smo mi radili u okviru projektnog finansiranja upravo to, IPA fondovi, Pirotski korak Evropi, Centar socijalni rad. Je imao jedan projekat, to je ono Baby Boom, zatim Dom kulture je uradio, sredio salu i tako dalje. Pretpostavljam da ćete ih, da tako kažem, inicirati da i na tom planu nešto pokušaju da urade, jer Pirot je već afirmisan po tim IPA projektima. Tako, tako je. Što se tiče nas, imaju našu podršku, tu će biti negde i potrebna logistička pomoć. Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj, to... Tako, tako je. Tako da ćemo gledati u budućnosti da tu nekako poboljšamo saradnju i da unapredimo ustanove kulture. Što mi zaista imamo i muzej koji je u predivnom objektu koji bi možda trebalo da bude isključivo muzej, da ne bude tamo i uprava. Tako da možda da se i to izdvaju nekim godinama koje slede, ali o tom potom veliki planovi da krenemo korak po korak. Sve zavisi kako ćemo finansijski prolaziti. Tako, tako. Obično na kraju sam vaše kolege pitao, pitaću i vas onako baš lično, kako se osjećate u ovom timu.
da li je gradonačelnik na sastancima strog, kako sarađujete sa njim, kako sarađujete sa pomoćnicima, kolegama, sa načelnicima odeljenja, vi ste već tu malo duže, tako da pretpostavljam da su vam relacije neke jasne, ali lično kako doživljavate, ima li onog zadovoljstva ujutru kada krenete na posao? Kad radite koji posao koji volite i koji vas ispunjava, ništa ne bi trebalo da bude teško. Posao jeste zahtevan i odgovoran, ali je i izazov. Tako da sledimo izazove i da dajemo svoj maksimum, pa verujem da će biti to dobro. A ono što je specifično, kako smo i počeli ovaj intervju, što ste vi rekli na početku, zaista nema puno žena u politici na nekim odgovornim mestima. Ja bih želela da se to promeni u pravcu tom da nas ima više, ali mogu da kažem da imam super ovo komunikaciju vas, tako, sa kolegama, kolege, da. Tako da nemamo tu neku razliku u odnosu na to da li je ovo ravnopravnost polova važi u gradu Pirotu. E sad, još jedan detalj, gradonačelnik je znao šta treba da uradi. Još jedan detalj je jako bitan, gledajući vas, da se radi o oblastima u kojima je osmeh jako bitan. Bitan u onom smislu da se ljudima na neki način omogući, pomogne, izdvoje sredstva, vrati neka vera za život. Tako da verujem da je i to neka energija koja vas drži. Raditi za nekoga ili nekome činiti dobro. Tako, ali ja ću opet da se vratim na to da sam imala veliko zadovoljstvo da u udeljenju za van prirodu imamo dobrih radnika. U van prirodi ima 18 zaposlenih i mi jesmo jedan tim i zajedno se sve to sprovodi, jer ovo jeste posao veliki za jednog čoveka, tako da ovo sve što sam nabrajala, stoji ceo tim iza toga koji je već dugo godina ovde i radit ćemo zajedno da sve što možemo poboljšati. Tim koji radi uz osmeh za one kojima osmeh neophodan. Tako je.